Proizvodiš vino, med, mesne delikatese ili neki drugi poljoprivredni proizvod. Nudiš smeštaj u ruralnom području ili posebnu turističku ponudu. Želiš da privučeš veći broj kupaca i povećaš sopstvene prihode. Sve što treba je da klikneš na www.aweb.rs i odabereš neku od ponuđenih opcija. Samo jedan klik te deli od kupaca na internetu. Aweb, ulaznica u svet interneta.